Građani su dobili svoje konačne rešenje za porez na imovinu. Neki su ove godine njih 750 dobili elektronskim putem elektronskog sandučeta, što je jedna novina i jako dobra stvar za sve nas. Lakša je sva ta procedura oko plaćanja. Sada im sledi konačna obaveza, 15. novembar je zadnja kvartalna obaveza. Trenutno izvršenje što se tiče poreza na imovinu i pravnih lica i fizičkih lica oko 65%, što ovako ne deluje možda mnogo, ali očekuje se zadnji kvartal kada poreski obveznici imaju ustaljen način plaćanja i očekujemo tad veći priliv na kraju godine.